Pa kako ovo, kako, šta da uradim sa ovim osjećajem, kako? Znači, ono što se automatizovano dešava jeste drama. Drama skače, drama kreće, panika, drama, jao, jao, šta ako. Znači, to je, da kažemo, prirodna reakcija. Međutim, sad tu situaciju trebamo da promenimo u neku drugu situaciju. I onda, kada dođeš ovako ispred te situacije, ti kažeš kako? Kako jebeno ja ovo da okrenem u nešto drugo, ovo je nemoguće. Zašto se događa uopšte da je ovo nemoguće? Ovo je vrlo moguće, ali je, zašto je ovoliko teško? Zato što ti moraš da prođeš kroz jedan proces u svemu tome, a taj proces je recimo kao kada bi te sada, na primer, nazvali iz ambasade i u ambasadi ti rekli dođite na razgovor i morate da pričate, da se predstavite na japanskom. I sad jednostavno ti na japanski ne znaš, a trebaš da odeš tamo i trebaš da pričaš japanski. Znači, bukvalno je ovo ista situacija kao i kada trebam da okrenem ovo u ovo, je li tako? Znači, to je ta ista situacija gde je sad to jednostavno nemoguće. Osnovna stvar toga jeste izaći iz ove igre, izaći, posmatrati. To se ne dešava u glavi, to se dešava u telu. Znači, nema glava veze s ovime. Emocije su u celom telu, ne u glavi. Znači, ja sam iznad i sad ove emocije ja moram posmatrati. Jel tako? Teško je da izađem ja sada, da nisam upleten u to, ali ja idem ovde pa ću da naučim da kažem ni hao. To znači zdravo na japanskom. Znači, naučit ću da kažem ni hao. Ja sam Roberto. Kada odeš ovde, tu su ti mogućnosti da naučiš. Da naučiš kako da se nosiš sa ovim. Ako si ovde sa ovim, nema tu učenja, nema tu iskustva, nema tu ničega. Znači, jednostavno, tu onda ne postoji rešenje. Nema rešenja. Nema. Znači, imaš jedino, da kažemo, u svemu tome imaš opciju da prihvatiš, imaš opciju da se suočiš. Sad, ako neko se neko boji, na primjer, da vozi kola, on ide da se suoči. Ako neko ne može ništa da ode da se suoči, on mora da nauči da prihvati. Da se suočiš, da prihvatiš, inače još u životu postoji i opcija da izađeš iz situacije. Na primjer, svađaš se sa šefom i jednostavno ne želiš, izađeš, odeš kući. Znači, to je treća opcija i samo te tri opcije postoje za sve situacije u životu. Izlaz, suočavanje i prihvatanje. Postoji još jedna opcija u koju često ljudi odlaze, a to je kukanje, drama i analiza. Znači, ako odeš tu, ti ne praviš nikakvo rešenje i tu nema nikakvog rešenja i ništa se neće desiti. Zato, kada dođeš u osjećaj koji je loš, moraš da naučiš japanski. Znači, moraš da kažeš ni hao. Moraš da probaš. Ovo je meni, ovako je meni krenulo učenje, suočavanje, tako što sam, ja sam pisao probaj samo jednom, probaj samo jednom. Pisao sam svuda po stanu, probaj samo jednom, na ogledalu, probaj samo jednom. I došao sam jednom u situaciju, krenuo napad da me udara i jednostavno, toliko mi je muka bilo više od svega toga i rekao sam, okej, ja znam šta trebam da se prepustim tome. Ok, da vidim. Probaj samo jednom. Šta da probam? Šta da probam, ono, ne razumem šta da probam. Ok, ajde da probam. Da probam da se dam tome. Ajde da probam da se dam. Legnem ja na patos, dignem noge na krevet, raširim ruke i kažem, odvali me. Ajde, odvali me. Ubij me, razbij me, ajmo jače, slobodno, ajmo, ajmo. I kako sam ja se dao tome, to samo gubi snagu. Jer tvoja potreba za kontrolom emocije
diže dramu, diže strah, jer ti ne možeš kontrolisati emociju. Ne može nikako da se kontroliše ni jedna emocija. Emocija kad krene, to je emocija. Samo može pustiš. Samo da se pustiš i to ti je sve što trebaš da naučiš. Prihvatiti. Prihvatiti znači otići iznad, dati ocenu tom stanju, proceniti ga kuda ono prolazi i to je sve. I dati se tome, izvoli. Izvoli emociju, odradi i završi svoje. Odradi i završi svoje, pa ćemo posle na kafu. Kada naučiš da se puštaš sobstvenoj emociji, koju izbegavaš da kontrolišeš i nećeš, kažeš sebi neću da je kontrolišem, izvoli, pukni me. Znači, kada naučiš da se puštaš, ti više nikada u životu nećeš imati strah šta ako se vrati. Jer čak i posle, recimo, eto, prođe panični anksioznost, tebi ostaje konstantno šta ako opet dođe, šta ako opet, šta ako se vrati, šta ako ovo, šta ako ovo. Jednostavno, nije prevaziđeno suočavanje sa sobstvenom emocijom. Ona je totalno bezopasna i totalno je smešna ako se isključi dramatizacija. Znači, ovde je problem dramatizacija i paničarenje, katastrofiziranje, preuveličavanje. Pa, zašto se neko zove paničar? Pa zato što paničare. Ako isključiš ovo, ako isključiš tu dramu, tu paniku, emocija koja emocija je stvarno smešna. Možda je malo nelagodna, ali je vrlo, vrlo smešna, jednostavna i prosta kao pasulj da se pusti, da se prevaziđe. Znači, vrlo je, vrlo prosto. Ali problem nije u emociji. Problem je u drami. Drama je ta koja stvara to sve. Panika, paničarenje. To je problem, tu je problem. A zašto neko paničari? Zato što bi on voleo da nema neki osjećaj i onda se bori i bije se sa sobstvenom emocijom pokušavajući da je kontroliše i na taj način pojačava konflikt jer pokušava da se bije. A tu ne treba da se biješ, tu trebaš da izađeš iz ringa i da pustiš emociju sama da se bije. Kada je pustiš da se sama bije u ringu, ona će se umori i prestati. A ako se ti biješ, onda je ti jednostavno pizdiš se s njom, ona pizdi tebe, ti nju, ona tebe i to traje i traje i traje i traje. Lepo uzmeš, izađeš iz ringa, jer, da kažemo, bilo bi suludo da odeš u ring da se biješ sa Tysonom. Zato što glupo je. Stvarno je glupavo da to uradiš. Lepo izađeš, kažeš Tyson, izvini, doviđenje, prijetno, a Tyson on ovako uradi i bije, i bije, i bije, i jednostavno se umori i padne Tyson i kaže, ah. Spremna sam na emociju. Ta spremnost izvoli emociju. Ta spremnost tera anksioznost.